Poštovani gledalci, evo posle pobede nad Poljskom sa nama je ovde niko drugi nego Nikola Grbić. Recite malo više, evo danas je srećan dan, ovo je druga pobeda u zastopce. Pa bolje sigurno nego kako smo otvorili ovaj turnir. Mislim da su Amerikanci igrali mnogo bolje i da su kad su kompletni, kad igraju ovako kako igraju, zaista težak protivnik. Mi smo uspeli da za manje od 24 sata da se podignemo i da teškom i neizvesnom meču pobedimo juče 3-2 Iran, koji je došao sa izmenjenim sastavom, međutim ova liga je takva da jednostavno kako igraju oni, tako igramo i mi sa izmenjenim sastavom i teško je uigrati se, nemamo ni vremena niti mogućnosti da popravimo neke situacije koje su za popravljanje. I drago mi je što smo, kako je odmicao turnir, igrali sve bolje i bolje i što jednostavno smo ovaj meč koji smo odigrali upravo praktično od samog starta nismo prestajali da imamo tu pozitivnu energiju, taj timski duh koji je, kogod je ostao na polju ili da je ušao da igra, i oni koji su izišli jer nisu igrali dobro, svi su bili uz ekipu, pokušavali, bodrili i zaista mislim da je to u stvari doprinelo što smo u sva tri seta bili sa par poena za ostatka i uspeli da preokrenemo u svoju korist. Prema tome mislim da je apsolutno na kraju kad se sve sabere pozitivan vikend i idemo dalje. Sljedeći su Kanađani u Kini pa vidjet ćemo šta će tamo da se desi. Sad smo bliži Francuskoj, je li tako, sad ove dve pobjede? Pa da, mislim da ima jako puno, kao što sam već i rekao, mislim nije to baš neko predviđanje, bilo teško, zaista puno ekipa igra, pravi te turnovere i zaista se često desi da vidiš neke iznenađujuće rezultate. Prema tome, mislim da je tu ima 3-4 ekipe koje su praktično s istim brojem ili pobjeda ili bodova i da tu zaista će nijanse da odlučuju. I međutim, ja zaista mislim da imamo tri protivnika sa kojima zaista možemo da se nadmećemo i da igramo i da jednostavno da imamo apsolutno šanse da pobedimo bar dve od tri utakmice i da mislim da bi sa tim skorom uspeli da se kvalifikujemo na završni turnir.